Otkad je došao on u Ameriku? Mesec. Ljudi, ja ne mogu da vam objasnim da ja sam svedok ko sve dolazi da njega dotakne, upozna i vidi. Znači, sve najveće ličnosti, to je tuča da uđu tamo u ložu i da bi imali kontakt bilo kakav ili sliku s Mesijom. Znači, govorimo o najvećim zvezdama sveta, ne govorimo o nama običnim ljudima. Mesija sam uvek voleo ovo ono, međutim kad sam ga gledao uživo, on je uživo ga treba gledati i vidjeti, on je inače, on je vanzemaljak. Žaro je legenda, Žara se izvuče iz svih problema. Ode u javne govornice, jednu, drugu, treću i povede drugare i prijavi policiji da hoće da ga ubiju. Hoće da ga ubiju. Koza kad je vodio reprezentaciju, zove on mene, kaže imam jednog klinca iz Niša, moraš da ga vidiš. A klinac iz Niša je? Piksi. To za Veselinovića je otkrio Piksi. Kaže ko šta hoće. Đole je bio moj brat. Ova fotografija je pred da sviri za Rani mraz. Pa kakav Rani mraz. Pa, on je uzeo i ovako je napisao, računajte na nas. Ajde. Evo ovako od početka do kraja, ko da mu neko diktira i tako je napisao računajte na nas i pošto je gitara stalno bilo i tako je nastalo računajte. Ja kad kažem u kom gradu bi volao da živim, onda ljudi meni ne mogu da veruju. Jedni od najlepših trenutaka u mom životu su bili u Skoplju.